Jel fora, jel da? Azoro. Jel, mačak? Šteta što nije mrak, ali kad budeš sa dedom išla na kampiranje, onda ćeš to nositi. Znaš, može? Nemoj gasiti, znaš da mi jedva upalim, Zoki. Upekla si baka prst. Ugasla tako da ne napravimo požar. Da, da ne napravimo požar, a kad budeš išla s dedom na kampiranje, onda ćete to upaliti. Dobro? Ne. Onda će biti požar i onda će biti ovako. E se bojiš vatre? Mm-mm. Ne? Samo se bojimo velike. Velike vatre se bojiš, male se ne bojiš. Još želim biti vjevorica, a zašto ovo nisi odvezao? Evo sad ću odvezati. Ne znam ko je to zavezao uopće.